Sada krećemo u mobilne, pravimo mobilne ekipe za vakcinaciju, ulazimo u sela, tu dogovaramo sa ljudima da nas sačekaju, vakcinišemo u seoskim ambulantama, u domovima zdravlja, takođe odlazimo u kompanije, vršit ćemo vakcinaciju, ja se time bavim. I zašto sam počeo s ovim, iako ste mi pitali nešto drugo? I na prošlom štabu i na pretprošlom, evo reću ponovo, pošto očigledno o tome kako da vakcinišemo što više ljudi. Dalje, juče mi je bio direktor jedne kompanije koja se bavi advertisingom i svi čekaju da vidim da li će biti političkog časa, neće biti političkog časa. Sad pričamo o tome kako će pukne zdravstveni sistem. Naravno da neće. Da letimo na Mars, ali nije moguće. Shodno tome, vakcinacija se nastavlja, punktovi rade, ljudi su zainteresovani. Stižu nove vakcine i kao što vidite, mi smo zemlja u kojoj građani i građanka, su građanke i građani, mogu da biraju 4 vakcine. Pošto je to tajna u Evropskoj uniji. Samo kod nas se insistira da u svakom trenutku se objavi sve. U Evropskoj uniji je to tajna. Ne znam, ste videli njihov ugovor sa AstraZenecom kada su objavili. Više ima crnog nego belog. To znači više radnih mesta, bolje plate za naše ljude. To znači bolji životni standard. Gospodine Vesiću, vi se od početka zalažete upravo za normalizaciju života. Kada je bio na finalu Australije Opena, njegov protivnik, jednom trenutku kada je izgubio, na sjajnim akcijama koje mi je sasvim unutrašnji poslova sprovelo, na čelu sa ministrom Vulinom, razbijena je nekoliko kriminalnih grupa, među kojima ova najopasnija, klan Belivuka, i to je zaista nešto čime sam posebno pažnja. I to je, između ostalog, zaista pažnja koja znači da neko misli na vas, da neko podržava to što radite i to daje neki vetar u leđa.